Crveni krst Stara Pazova i Institut za transfuziju krvi organizuju akciju dobrovoljnog davanja krvi koja će biti održana 24. septembra ispred zgrade opštine Stara Pazova gde će i biti parkiran transfuziološki autobus i to u vremenu od 8 do 14 časova. Punoletni građani, ljudi dobre volje, sportisti i dobrovoljni davaoci krvi, ali i svako ko želi može doći ispred zgrade opštine da daruje ovu dragocenu tečnost onima kojima je najpotrebnija. U četvrtak će biti dobrodavalaštvo krvi ispred opštine, onom autobusu, pozivam sve građane, policiju, omladinu, razne organizacije, ljude iz opštine, javni preduzeća se odazovu, jer velika je stvar da obezbedimo stotinak ljudi koji će doći da daju krv, jer i u ovom momentu, verujte, nema dovoljno krvi na nivou države. Ja očekujem da će ovaj četvrtak doneti veliki broj davalaca, posle toga sledi Nova Pazova 27. Tu takođe očekujem veliki broj. Novi Banovci održali akciju, iznenađeni smo malim odzivom, svega 15 ljudi, 22 se javilo. Šta je to? Prosto je tehnologija pozivanja i sve ostalo išlo isto, ali očigledno nešto tu moramo promeniti. I još jednu stvar želim da naglasim kada je davalaštvo u krvi u pitanju. Neka ovo bude apel i saznanje mnogobrojnim našim građanima da imaju priliku i mogućnost da ako im je neko od članova porodice bolestan, u bolnici, potrebna mu je krv za razne operacije, neka se jave Crvenom krstu, njima će krv biti obezbeđena u bolnici kojoj treba. Ova akcija dobrovoljnog davanja krvi je od izuzetnog značaja za našu sredinu s obzirom da je stalna nestašica ove dragocene tečnosti, a to može da ugrozi ukupne planirane operativne intervencije. Stoga je važan uspeh ove akcije i odaziv što većeg broja sugrađana koji činom dobrovoljnog davanja krvi ispoljavaju visok stepen humanosti.